Što volim miris knjige. Ma volim ja i na internetu, ali što volim da držim knjigu, da gledam slike i da osjetim taj miris papira. Evo ga. Imamo jednu zanimljivu priču, zanimljivog naslova. Kaže, u laži su kratke noge. Pa ja odmah znam šta je u pitanju. Kratke noge u laži znači ne može da trči, a ako ne može da trči, onda možeš da je sustigneš, znači ne treba lagati. Ali ajde da vidimo o čemu je ova priča. U jednom carstvu živeo je ostareli car koji je imao 3 sina. Jedne noći je sanjao neobičan grad u kome je bio izvor čudotvorne vode. Ko se u toj vodi okupa, odmah se podmladi. Čim je svanulo, car je ispričao svoj san sinovima. Na tomu sinovi rekoše, oče, daj nam jednu galiju i nešto blaga. Idemo da potražimo taj grad. Ako ta voda zaista postoji, donećemo ti je. Zahvalni car je dao sinovima sve što su tražili i oni pođeše na daleki put. Dugo su plovili dok nisu pristali kod zidina jednog grada. Na zahtev kralja tog grada, najstariji carević je otišao u dvor. Pošto ga je lepo primio, kralj ga upita. Ko si ti? Odakle si? I, što je najvažnije, kuda si pošao? Carević mu oholo odgovori. Ja sam carev sin i ne moram tebi ništa da objašnjavam. Kralj se razljutio i naredio da sve careviće bace u tamnicu i da tako završi. Ma šta li se dalje desilo i ko je ovde koga slagao? Imamo i jednu princezu u ovoj priči. Ma mora da će se neki carević zaljubiti u nju.